Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Otvoreno, a večeras moj gost i gost Ivanjice je ministar zaštite životne sredine, gospodin Goran Trivan. Gospodine Trivan, dobroveče, dobrodošli. Neću koristiti neku preteranu najavu, isto kao i u pređašnjim nekim razgovorima, da bi vama ostavila mnogo više prostora da nam date odgovore na neka pitanja koja su krucijalna za naše građane. Najpre, kada ste dolazili u Ivanjicu, recite mi šta ste očekivali da vidite ovako u najkraćim crtama, kako vam se čini, rekli ste mi pre ovog razgovora da Ivanjicu mnogo volite. Apsolutno. Najpre hvala vam na pozivu, poštovanje vama i vašim gledocima. Zadovoljstvo mi je da budem u Ivanjici ponovo. Dugo nisam bio u Ivanjici, ali sam dolazio nekih ranijih godina i u stvari sam se nadao onoj lepoti na kojoj sam navikao u Ivanjici, ali mislim da je Ivanjica sada, za razliku od tog perioda kad sam ja dolazio, češće i lepše i sređenije nego što je bila. A priroda i ta priča o diverzitetu i toj lepoti kojom ste okruženi, dakle stvarno je, nije epska, nego je lirska, sad moram da kažem, i da stvarno uživam u tome. Vi znate šta je Golije, vi znate šta je uopšte čitav vaš kraj i koliko je on bogat i lep, i verujte mi, proputovao sam i čitav Srbiju i čitav svet, ali ovaj kraj, objektivno, pored mog Đerdapa, iz koga jesam, spada u najlepše krajeve koje sam ikada vidio. Verujem da će se to našim sugrađanima dopasti. Moram da kažem da su protekle 4 godine, da kažem, od kako vi vodite ovo ministarstvo, vi ste ostali upamćeni po jednoj izjavi karakterističnoj, odmah da krenemo sa mini hidroelektranama. Dakle, govorili ste kako ne treba graditi elektrane u zaštićenim područjima, a ipak svaka koja je izgrađena ili koja je krenula da se gradi je imala ili dozvolu ili saglasnost ministarstva. O čemu se radi? Pa nije baš tako. Dobro. Procedure su nešto drugačije, a ministarstvo se na teret stavljaju stvari koje nisu zapravo ministarstvo. Ono što je poenta, to je da Zavod za zaštitu prirode, koji spada delom u nadležnost ministarstva životne sredine, je taj koji izdaje uslove za izgradnju objekata, pa i mini hidrocentrala. I taj isti zavod je silno grešio prethodnih godina, izdajući uslove koje nije trebalo da izdaje. Dobro, dobro. Dakle, otklonili smo tu nedoumicu. Nije tako ministarstvo, je već zavod. A ministarstvo, od kad sam ja bar na njegovom čelu, ima sasvim eksplicitni i verovatno neočekivani stav, to je da smo protiv izgradnje mini hidrocentrala u zaštićenim dobrima. To je izazvalo burnu reakciju naročito investitora i onog dela javnosti koja ne razume koliko je to štetno, a na drugoj strani bura podrške je usledila od strane građana, nevladinog sektora, stručnih institucija, uključujući recimo Srpsku akademiju nauke i umetnosti. Pa imali smo čak i proteste u Beogradu protiv mini hidroelektrana, veliki broj građana izlazio na ulice da jasno izrazi svoje nezadovoljstvo. Da li su ti ljudi razgovarali sa vama? Jesu. I šta su bila najčešća pitanja? Pa stvar je jednostavna. Dakle, ljudi smatraju da su mini hidrocentrale štetne. To je sve počelo uslovno na Staroj planini. Oni su ljudi tamo najugroženiji ili se smatraju najugroženijim i organizovali su se. I onda su pokušali da čitavoj javnosti predoči, jedva su se izborili za kiseonik, da to dođe do ušiju svih nas. Ja sam naravno odmah reagovao, znate šta, mi smo izabrani, ja lično sam izabran 2017. godine i odmah početak mandata, juli mesec, Pakleštica, mini hidrocentrala, mi potpisujemo saglasnost jer sva dokumenta su bila u redu, po zakonu je još uvek to dozvoljeno, a onda se nakon 2-3 nedelje manje dogodilo da smo saznali da na istoj toj Pakleštici i u reci postoji jedna strogo zaštićena i 2 zaštićene vrste, da ja to nisam znao, da to meni nigde u papirima nije pisao. Kako je to moguće? Pa dešava se očigledno, s namerom ili bez. Dakle, ja sam potpisao dokument koji mi je bio u stvari lažni. Nisu bile sve činjenice napisane, jer da sam u dokumentu imao činjenicu da imamo jednu strogo zaštićenu vrstu, nema potpisivanja. Nema saglasnosti. Dakle, ja sam uradio ono što u Srbiji ne da nije praksa, nego je potpuno možda iznenađenje ispalo. Dakle, povukao sam svoj potpis. Dobro, a da li je neko odgovarao za ta lažna dokumenta? Ja sam se pozabavio. Pozabavio sam se osobama koje su pogrešile. Ja sam ubeđen da je reč o greški. Dakle, da nije postala namera kod mojih kolega. I to je ostalo interno pitanje. Ja sam imao to pitanje novinara, doduše svega par puta. Dakle, ko je i kako će odgovarati, i odgovarat će u skladu sa nekim mojim viđanjima kako to treba da se dešava. I to smo pitanje razrešili na taj način. Nije bilo potrebe da ja
oštrije reagujem, mnogo važnije bilo kako ću ja reagovati. Jer ministar u tom slučaju, dakle, povlači svoj potpis, dakle, na taj način povlači dozvolu za izgradnju mini hidrocentrale, što je bilo apsolutno neviđeno u našim okolnostima, naročito zaštiti prirode. Onda su sledile tužbe finansijera, dakle, investitora i tako dalje, i tako dalje. Čitava hajka koja se i dan danas vodi protiv nas zbog toga, ali mi nismo odustali. Upravni sud koji im je dao za pravo, mi smo se kao ministarstvo žalili Vrhovnom sudu i Vrhovni sud je presudio u našu korist, dakle, u korist građana. Kada govorimo o odgovornosti, verujem da ste upoznati sa slučajem koji se u Ivanjici dogodio prvo u avgustu mesecu, zatim u novembru mesecu. Imali smo dva puta izlivanje mazuta u reku Moravicu. I verujem da ste upoznati sa celokupnom situacijom. Nažalost, u januaru mesecu se dogodio jedan kobni događaj kad je prilikom istakanja iz cisterne mazuta jedan ljudski život izgubljen. Zamolila bih vas da mi kažete kakva su vaša saznanja o tome, da li, pominjali smo odgovornost, da li je ministarstvo podnalo krivične prijave koje je najavilo da će da podnese, kako je vaše viđenje cele te stvari i kako reagujete na to? Kao prvo, nažalost, to nije usamljen slučaj. Dakle, naša svest i sposobnost da razumemo koliko je to važno i biti oprezan u tim tehnologijama, s jedne strane istakanja, s druge strane uopšte korišćenja mazuta i drugih hemikalija, moram reći, koje su devastirajuće po životnu sredinu, je nedovoljno dobro. Ali najčešće je to slučaj u privrednim subjektima. Dakle, mi sa građanima tu vrstu problema baš i nemamo. Nekako su odgovorni, čini mi se. Opet, to opet nije logično, jer ovi entiteti koji se bave nekim biznisom su obavezni na poštovanje različitih zakona i znaju da im inspekcije dišu za vratom. Ali sve to dešava. Kao da postoji s jedne strane nemar, a s druge strane kao da ne veruju da će neko to da prijavi. Mi više ne živimo u vremenu pre 3-4 godine. Sada na svakom mestu imate građane. Vršili smo istraživanje javnog mnjenja. 80%, dakle, sa 10 na 80% je svest podignuta o životnoj sredini u Srbiji za ovih nekoliko godina, zahvaljujući nama u ministarstvu, vama u medijima i na vladinom sektoru. To su tri ključne poluge. I ljudi javljaju. Pa ljudi nam jave da kad neko baci u kesu u Rasinu. To je bio počuveni slučaj. I procesuirali smo, našli smo koja je ta osoba ženskog pola. Dobro, a ovo, dakle, hoću da vam kažem, to je princip. I kada nam se prijavi, mi doćemo. Dakle, nažalost, nemamo dovoljno inspektora, imamo skoro 30 upražnjenih mesta. Čekamo da nam se da saglasnost da možemo da zaposlimo ljude, da bismo mogli da budemo prisutni. Te zbog toga i ne možemo da budemo svuda kad bismo ih hteli, a hoćemo da budemo sve vreme. Zato vas molimo i vas u medijima i građane da nam javljaju. Mi hoćemo da dođemo. Nismo se oglušili ni na jedan poziv i ni na jednu prijavu. Najveći deo prijava se ispostavio u nekim stvarima, u nekim oblastima kao netačan, ali kako to veze ima? Dakle, javnost je u lokalu videla da neko prijavi, inspekcija dođe, što ranije nije bio slučaj, dakle, radimo zajedno sa građanima. U ovom slučaju imamo prekršaje koji su sankcionisani, dakle, inspekcije su naložile. Meni je sad najvažnije da inspekcija naložila što treba i što ne treba da se radi i ja sam kolegama rekao inspekciji da u sledećem slučaju idemo sa krivičnim prijavama. Dakle, inspektor je vlastan, što se mene tiče, da i u prvoj sekundi podnese krivičnu prijavu, jer ću ja to podržati. Jer ja zločin prema životnoj sredini svrstavam u najgore zločine. Dobro, dobro, ali ono što mene zanima konkretno, da ne bi malo zbunili i naše gledaoce, da li je neko konkretno podneo tu krivičnu odgovornost? Ne, još ne. Još uvek ne. Krivično ne. Ja sam to ostavio, inspektor je vlastan da to radi. Ja sam mogu u nekom trenutku da izvršim pritisak i da kažem, a zašto niste podneli krivičnu prijavu? Jer imam mogućnost da prvo, kako postupaju ispravno, nalože mere koje neko treba da sprovede da bi se stvar sanirala. I to je uvek prvi korak. I u redu je da ne kažnjavate ljude prvi put. Kad se drugi put desi, onda oni najčešće idu ka prekršajnom prijavi, prijavi za privredni prestup i tako dalje. I u trećem koraku, i to opravdavam, intimno ja sam rigidniji. Ja bih intimno, lično, dakle da sam na tom mestu inspektora, ja bih išao odmah sa krivičnom prijavom, jer je to moj stav o tome. Ali, pošto je reč o državnoj administraciji, o tome da ljudima treba date šansu, onda mogu da prihvatim tu vrstu tolerantnijeg pristupa, ali nema ga dalje. Dakle, što se vašeg tiče prostora i firme koju sad ne želim da spomenem, tolerancija je završena. I svaki sledeći eksces će biti mnogo, mnogo strože sankcionisan. Nadajmo se da ga neće biti. To sam teo da kažem, hvala vam što to, da kažem, centrate, jer bi bilo pametnije i sve ovo radimo zbog toga da se ne bi dogodilo. Ali ako se dogodi, žao mi je, ali ćemo morati... Nadajmo se da se tako nešto više nikada neće ponoviti, jer smo
epilog u januaru mesecu zaista imali jako tragičan i to je potreslo celu našu opštinu, jer je izgubljen jedan život. Apsolutno podržam. Želim takođe da vas pitam, kada govorimo o samom rešavanju problema zaštite životne sredine, imamo veliki problem komunalnog otpada, posebno u priobaljima reka. Ovo što nas konkretno zanima je i priobalje reke Moravice. Kako da utičemo jednostavno na građane? Verujte, evo i mi smo putem naše televizije pokušali da budemo i stroži, pokušali smo da budemo i blaži da utičemo. Pa onda su nam se i prilozi malo završavali sa sram vas bilo, ali čini se da nekako u zemlji Srbije je nekako lakše da bacimo stari krevet, madrac, niz priobalje reke, nego da pozovemo službu da ga pokupi traktor. Mašinu za suđe, školjku automobila, je, šporet. Stari šporet, sve tako, ono što... Sve što je netrebno. Zbog čega nam se takve stvari dešavaju u 21. veku? Ne usuđujem se da kažem što mislim. Ali svakako je to odraz našeg odnosa prema životnoj sredini i prema nama samima. Jer ako je nekome lakše da baci u potok ili reku Moravicu, pogledajte kako divnu reku imate. A pri čemu ne može se kupati u njoj? Dakle, to je tragično. Ali sami ste sad rekli, pa ko je to uradio? Pa mi sami sebi. I sad moramo da kombinujemo metode. Dakle, ovo što ste rekli da radite, to je ubedljivo najvažniji prvi i poslednji način, a to je javnost. Javnost, da bude prisutna u medijima, da bi se ljudi edukovali šta ne smiju da rade, ali to nije dovoljno. S jedne strane, komunalno preduzeće mora da obezbedi toliko dobru uslugu da ljudima bude blizu i adekvatno da taj otpad odlažu. U Beogradu se taj kabasti otpad i smeće jednom mesečno prve subote odlaže kod kontejnera i gradska čistoća dođe i besplatno odnese sve to. Pa ne bi bilo loše da se tako nešto organizuje i u Ivanjici? Evo da vam kažem, baš pred vaše gostovanje ja sam i pozvala ljude iz sektora našeg javno-komunalnog preduzeća. Oni kažu da oni dolaze po pozivu sigurno građana. Sigurno su. I oni se trude da sve ispoštuju. Međutim, uvek imamo one nesavesne. Slažem se. Koji bacaju... Upravo ste, ali ja polazim od toga da prvo mi u državnim organima i službama moramo da uradimo nešto i zato, eto, ne znajući da oni to rade, iako je logično, to se radi u najvećem broju gradova. Dakle, prvo im pružite mogućnost. Pošto nisu iskoristili mogućnost, onda je uzbunjivanje javnosti, inače me stalno optužuju da uzbunjam javnost, ali to mi je posao. Dakle, uzbunjivanje, odnosno dizanje te svesti, ali uzbunjivanje u ovom slučaju treba da bude metod da ljudi shvate da je to štetno. I treće je pitanje inspekcije. Inspekcija nikada nema dovoljno ljudi i siguran sam da i u Ivanjici i u drugim opštinama imate istu osobu koja se bavi sa više sektora, dakle uključujući ekologiju. Ja želim da postoji jedan čovjek koji se samo ekologijom bavi u svakoj opštini, jer je to način da se pozabavimo ovim pitanjima, da se samo njima neko bavi. Uključujući inspekciju i ne mislim da treba tu biti popustljiv, dakle tu bih pozvao nevladine organizacije, pozvao bih građane da se javljaju i lokalnoj upravi i nam u ministarstvu, jer kada neće da reaguje lokalna samouprava, verujte mi ćemo da reagujemo. I reagovali smo onoliko puta pozivajući lokalne samouprave, govoreći, čekajte, vaši građani se vama javljaju, vi ne reagujete. Pa se javljaju nama, mi ćemo da reagujemo. Ali sad, pošto mi reagujemo, imam upravnu inspekciju, imam svašta nešto što mogu da zamolim Branka Ružića nekog drugog, pa ćemo da dođemo, pa će batina da bude onako prilično bolna. I onda mi pošaljemo republičke inspektore kada lokalni inspektor ne odradi svoj deo posla. Vrlo sam spreman na to, jer nema drugog načina. Dakle, obavestili ste ljude, imate čistoću koja se trudi da to odnosi, oni to neće da rade, šta ostaje? Pa kažnjavanje. Ali, gospodine Trivan, recimo, velika većina građana, evo sada da napravimo anketu, velika većina građana zna da je radno vreme do 15:30. I to je neko vreme do kada inspektori izlaze, rade svoj posao. Posle toga, i to smo baš jedno leto pravili i vršili neke analize, posle pola četiri bacanje piljevine u reku, bacanje otpada i svega. Do pola četiri nema ništa, što znači da ipak postoji taj nivo svesti da će ih neko uhvatiti, naravno. Ali čini se da sve posle 15:30 kada inspekcije ne rade, jer i naravno inspektori imaju pravo da odmore posle radnog vremena, tako je. Sad čini se da li je nama potrebno mnogo više ljudi u tom sektoru? Jeste. Realno je potrebno. Pa ministarstvo u ovom trenutku ima 250 ljudi, a po standardu evropskom i onome što mi znamo koji se bavimo ekologijom, jer smo svi povezani onako prilično, bi trebalo da ima 560 ljudi. I to vam je slika i prilika. Pa to je tako i opština, možda i gore. I treba nam vreme i put koji moramo da pređemo. Dakle, nema dileme da ćemo se ovim baviti još godinama i da ćemo dizanje svesti u stvari morati da imamo kao glavni cilj, jer meni to je jedan od ključnih ciljeva i jeste bilo to. Zato se ovako ponašam javno.
zato što pokušavam da... Da li dotizanje svesti upravo preko novčanika samo moguće u zemlji Srbije? Nije samo to. Nije samo preko novčanika, sigurno. Dakle, imate sredina koje i tekako perfektno ispoštuju ove naše pozive, zajedničke akcije, te neke mekše metode. Ali negde gde to ne da rezultat, moramo da kombinujemo i one druge. Ali objektivno, očigledno, treba mnogo vremena, jer treba puno ljudi da imate za to. S druge strane, treba da ljudi postanu svesni da iz lokala treba da sami prijavljujete opštini ono što ne valja. Videli ste komšiju koji je bacio, ne znam, piljevinu u reku, pozovite odmah inspekciju i slikajte ga, skrenite mu pažnju, ja znam da je to nezgodno, ali ako tako ne budemo radili, nećemo se nikad maći. Želim takođe da vas pitam, rekli ste da vam se posebno dopada Golija, da ste već nekoliko puta i bili gore. Sada potez imamo od Golijske reke do Odvraćenice, opet govorimo o komunalnom otpadu. Kako država namerava, kako resorno ministarstvo, obzirom da postoji plan za Goliju i za sam razvoj planinskog turizma, ukoliko želimo da razvijemo turizam, mi moramo posebno da vodimo računa o zaštiti životne sredine i o samoj čistoći. Obzirom da je to državni projekat, kako država namerava da utiče na sve to i kako država namerava da se uključi u to? Stvar je prilično jednostavna. Prvo, hoću da vam kažem da ako ste namerni da od Golije napravite Kopaonik, ja nisam tu. Nisam na toj strani. Dobro. Ja mislim da je Kopaonik upropašćen. I nikako se ne slažem sa onim što je 50-60 godina urađeno sa njim i to je devastirano. Pa što onda mislite o Zlatiboru? Isto. Onom centralnom delu Zlatibora. Zlatibor kao i Kopaonik, nije sam taj vrh gde su hoteli i Zlatibor nije samo onaj deo oko jezera. Naprotiv. To su divne velike planine koje imaju onoliko resursa, ali smo upropastili te tačke i napravili smo od njih crne tačke, umjesto da budu zelene. Nemojte nikako Golija da postane to. To je jedna od naših najlepših planina. Uopšte nemam dilemu. Poznajem sve planine u Srbiji. Treba da se ponašamo kako to rade razvijene zemlje i znaju kako disperzno se prave objekti, kako hoteli baš ne nužno ne moraju da budu na vrhovima planina, nego mogu biti u podnožjima, a da se u lepotu ide putevima, žičarama, kako god hoćete, da uživamo u lepoti, jel? A ne u hotelima. Dakle, ima mnogo razloga i nema potrebe u tom slučaju vući čitavu infrastrukturu, kanalizaciju, recimo i otpadne vode praviti na vrhu, ne, nego to ostane dole u prizemlju, pa se to lakše rešava u prizemlju i pritom niste zagadili tu divnu, dakle, jednu od naših najviših planina, najlepših planina koja se zove Golija. Dakle, država naravno da ima plan, taj plan nije od juče, već davno, 2000, ne znam koja je to bilo godine, 8, 9, 10, ne sećam se, nije ni bitno, je donešen zakon kojim je regulisano postojanje 27 regionalnih centara za upravljanje otpadom i to je odličan plan. Mi smo ga nešto malo redefinisali, smo mogli da klizimo plus minus 1, 2, 3 gore dole, ali to je samo kozmetika. I mi se jako aktivno bavimo time, pre svega izradom papira, jer ih nije bilo, da bi smo mogli da investiramo. I tvrdim, mi smo u to vreme 2000 i ne znam koje godine čistili Srbiju i ne znam da se sećate toga, u akciji Očistimo Srbiju smo očistili tih oko 4.500 divljih deponija i ja sam bio protiv toga takođe. Stalno sam nešto kontra. Ali zato što sam znao da će se one pojaviti ponovo. Evo, pojavile su se vrlo brzo, posle 6 meseci, na istim mestima. Zašto? Jedno je pitanje svesti, o kojoj smo malo prepričali, a drugo je pitanje tih regionalnih centara koji su u stvari jedna vrsta centripetalnih crnih rupa. Kad imate regionalne centre za upravljanje otpadom, onda oni koji upravljaju time, jer to je biznis, to je novac, imaju potrebu da svaki kilogram otpada, a ne smeća, jel? Uđe u te centre, onda su oni angažovani da svakome kažu nemojte to da radite, da svaki kilogram skupe. I onda ljudi imaju motiv i razlog i interes čak da donesu u te regionalne centre i tako će nam Srbija postati čista. Dok ne uspostavimo regionalne centre, nema ništa toga. Dobro, želim da vas pitam takođe, Evropska unija iz svojih fondova u velikoj meri finansira bio obnovljive izvore energije, prvenstveno koje dolaze iz biomase. Mi govorimo ovde večito o projektima gasifikacije, same modernizacije, a ipak sve se uporno potencira i vraća na drvo. Pa, najčešće drvo jeste priča o biomasi, ali ima i drugih poljoprivrednih kultura koje jesu biomasa i Evropa ne finansira samo tu vrstu obnovljivih izvora, već i ono drugo, znate i same već, i solarne, i vetroparkove i tako dalje. Drvo je za nas zanimljivo sa stanovišta možda potencijalnog resursa. E sada to možemo da diskutujemo, šta bi tu trebalo da se radi i tu je, dotakli ste jedno od najvažnijih pitanja i sad ću vam reći zašto. Srbija je pošumljena negde blizu 30%. Vi ste nadprosečno pošumljeni, imate šumsko gazdinstvo koje raspolaže jednim od najznačajnijih resursa možda u Srbiji, ako izmemo recimo Desputovac, Mitrovicu i tako to.
ali kvalitet tih šuma je otprilike da je jedna trećina takozvane visoke šume, a da su ostalo manje više, dakle 70 do 50% takozvanih izdanačkih. To je loš kvalitet šume. I lično mislim da se u šumarstvu spava godinama i da bi trebalo da se pređe u konverziju tih niskih u visoke šume. Zašto to govorim? Da bi se izvršila konverzija, vi morate posečete te niske šume. Paralelno sa njima morate da posadite one školovane sadnice da biste napravili velike i visoke šume. To je jedan komplikovan proces, ali moguć. E, kada uđete u taj proces da se rešimo tih niskih šuma, da bismo za 30-40 godina imali mnogo bolji resurs, onda to posečete, imate resurs u biomasi. Srbija ima ogroman resurs u biomasi, kao što ste evo sada čuli. Samo je pitanje da li će se odlučiti da ide u tom pravcu i da li će u stvari po meni imati hrabrosti da uđe u to. Razume se, tu treba puno para da biste ušli u taj proces, ali nemerljivo puno bismo dobili u pogledu kvaliteta životne sredine, kvalitetu šuma, kvalitetu drvne mase i na taj način ogromnim profitima koje bismo mogli sutra da pravimo proizvodeći kvalitetno drvo, jer u ovom trenutku imamo samo 30% takvih šuma iz kojih mi možemo da eksploatišemo i koristimo takve šume. Dakle, apsolutno se zalažem za korišćenje biomase. Ugalj nam je ozbiljni problem u Evropi. Dakle, mi ćemo sve više imati problema sa tim i mi ćemo u jednom trenutku kao zemlje morati se odlučimo što radimo. Nemačka gasi, ne samo Nemačka, termoelektrane na ugalj. Mi u ovom trenutku sebi to ne možemo da dozvolimo, jer nemamo odakle da se snabdevamo strujom. Ali, ili ćemo nastaviti da koristimo ugalj, zato što mi ležimo realno na uglju, ali onda moramo da zaštitimo životnu sredinu. A to, ako hoćemo da zadržimo ugalj kao energent, će koštati višestruko više, zbog toga što je ugalj, a naročito naš kvalitet uglja koji je loš, katastrofalno zagađuje vazduh, pre svega i životnu sredinu generalno. Dakle, ukoliko hoćemo da se zaustavimo na uglju i ostanemo tu, morat ćemo mnogo, mnogo više para da uložimo u zaštitu životne sredine. Ministarstva druga, paralelno naravno razvijaju druge strategije. Planiraju da se izgrade i neke velike hidrocentrale. Mi imamo sada već nekoliko velikih kapaciteta vetroparkova, sa tim će se takođe nastaviti i ozbiljno se planira veće korišćenje biomase. Ali ja bih apelovao da se i u ovom segmentu, kada je u pitanju u drvo, što ste vi pokrenuli, u stvari okrenemo, jer će to, po mom mišljenju, biti zapravo ključni resurs. Gospodine Trivan, sada da kažem, u ovih poslednjih 8 minuta razgovora koliko imamo na raspolaganju sa vama, moramo da ih posvetimo izborima i izbornoj kampanji. Kako vam se čini ova izborna kampanja? Naravno, govorili smo o stvarima koje su jako bitne za građane, naše građane, a sada želim da vas pitam, kako ocenjujete ovu kampanju? Pa samo bih još jedno da kažem pre toga da, budući da se poznajem sa ljudima, naravno u SPS-u, jer ja sam deo te porodice, oni su sa mnom već, mi se znamo 30 godina, kao prvo, a kao drugo, oni su već najmanje godinu, godinu i po dana sa mnom u tesnom kontaktu i moram da kažem da su prilično uporni bili ovo vreme, da ih nikako ne ostavimo po strani i da Ivanjica nikako ne sme ostati po strani i upravo ta njihova upornost, moram da kažem, je rezultirala time da dođem i da ono što sam im već rekao ranije u Beogradu, dakle da kažem da ćemo kao ministarstvo učestvovati u finansiranju ovih stvari koje su za vas ključne, dakle da se uradi projektna dokumentacija za sistem za preradu otpadnih voda, isto to da pomognemo kad je u pitanju vaša deponija i da se pozabavimo malo rekom, priobaljem sa drugim resorima, jer to nije u mom resoru. I samo moram i to da vam kažem, kad ste već rekli, izvinite, jeste možda ružno što vam upadam u reč, ali naravno da je postojala jedna peticija Očistimo reku Moravicu, građani su pokrenuli tu peticiju, skupljeno je preko 1000 potpisa, zaista na veliko odobravanje je sve to naišlo da se kupi jedan kolektor za reku Moravicu, napokon kolektor koji bi pričišćavao reku, gde bi Ivanjičani mogli da koriste, pa da kažem, i svoje more. Pera Božović, naš proslavljeni glumac, kaže, pa to je srpska Nijagara. Jeste. Pa, evo, nisam sad znao to što ste mi rekli, ali dobro da sam pre toga izgovorio da unazad, znači, godinu, dve dana mi sa vašim ljudima iz Ivanjice koji su u SPS-u čelnici razgovaramo upravo o tome i da sad koincidira naša želja u SPS-u da to uradimo, vaša kao građana, ako sam dobro shvatio, i naša u ministarstvu. Svi smo, znači, na istom zadatku. Ja lično mislim da je taj pritisak odličan, dakle, da građani i tekako treba da vrše pritisak na svoje lokalne organe vlasti da bi se neke stvari uradile, a evo, rekao sam, dakle, upravo ste,
mi ćemo zaista morati da pređemo sad taj jedan put od par godina da bismo mogli da zabodemo ašov i da uradimo, jer želimo, evo ja kažem, ministarstvo želi to da finansira, moramo pre toga da uradimo tu projektnu dokumentaciju i kad to uradimo treba će u najboljem slučaju, dakle sledeće godine, da mi već izdvojimo sredstva, da vi raspišete tender za izradu tenderske, odnosno projektne dokumentacije, što će da pojede celu sledeću godinu, pa onda tamo one sledeće da nađemo novac i obezbedimo novac. Rašće budžet ministarstva, to je sigurno. Obezbedimo novac za neke početne radove. Dakle, u 2-3 godine mislim da može da se krene sa nekim radovima i mislim da je, evo, optimizam. Imate optimizam, zato što je on realan. A to nije slučajno, ja sam sklon malim opštinama. Male opštine ne mogu da isfinansiraju, velike mogu. I zato sam ja u Ivanjici i nekim manjim opštinama upravo govoreći ove stvari i radeći ove stvari. Ministarstvo, nećemo sad daviti podaci, ali mi smo već puno investirali stotine miliona u male opštine da bi izrađivali projektnu dokumentaciju, došao je red na Ivanjicu zato što su bili uporni. Izborna kampanja je potpuno drugačija. Ja sam verovatno politički mastodont u Srbiji jer sam u ovom našem višestranačkom životu od početka, čak i pre toga. Ovo je najmirnija kampanja koju sam ikada video u našim uslovima, pa i najkraća možda, i da je potpuno tipično. Korona je uticala, po mom mišljenju, na sve to. Društvo još nije evoluiralo, čini mi se, u dovoljnoj meri da postanemo manje ostrašćeni, ali mislim da je sve ovo što nam se dogodilo planetarno i kod nas negde donelo malo mira u sve to. Preburne su naše kampanje, preburan je politički život, mislim da je vreme da se to malo svede u normalne okvire, mislim da smo sada tu i poželeo bih svima uspehu u svemu tome, volim da eto svi izađu, to je prilika, demokratija ima taj smisao, SPS naravno želi da učestvuje u tome i uvek učestvuje u tome, imamo što da kažemo, osjećamo vetar u leđa, moram da kažem, sa puno optimizma ulazimo u izbore, nećemo nikoga ružiti u kampanjama, SPS to nikad nije ni radio. Mi smo samo, i kad smo bili malo oštri, odgovarali smo na tuđe napade, to je naša strategija od početka, da se ne mešamo baš u to blato kad ne moramo. I eto na kraju, 21. blizu, vidjet ćemo. Ali opet najvažnije da svi radimo u interesu svojih opština, svoje države. Ja bih volio da to tako bude. Ja sam svestan da to zvuči kao romantizam, ali ja i dalje verujem da Srbija može to da postigne na neki način. Kako ocenjujete deo stranaka koji se opredelio za bojkot kao bojkot izbora? Kako vidite sve to? Pa jedna reč najbolje opisuje tu strategiju, jer to smo videli, znate, zato kažem, ja sam dugo u politici, veoma mlad u svemu tome i sad ja sam statistik. Pa dobro, vi se sećate i 97. Sećam se različitih bojkota, dakle, i nijedan nije donao nikakve rezultate značajne, da oni koji su bili na vlasti nisu želi da prave ustupke ove ili one, da li pod pritiskom, da li bez, ali kada uđete u bojkot, vi rizikujete strašno i to se opisuje onom reču samoubistvu. Dakle, ko politički rizikuje samoubistvu, ta ide u bojkot. Ali je pitanje motiva zašto neko ide u bojkot. I neću da ulazim u njihove motive, svako ima svoje razloge. Neko ulazi u bojkot zbog toga što mu se čini da će to da da rezultate i polazimo od te pozitivne premise, ali nisam siguran da je uvek tako. A neko ulazi u bojkot zato što je potpuno svestan toga da i ako izađe na izbore, neće ostvariti rezultat koji bi se nadao da će ostvariti i onda neće ni da se bruka i da se sramoti i hoće da se sakrije iza bojkota. Ja mislim da je to loše. Javna scena je uvek odgovor na sve i zato i sve treba da bude javno, pa onda građani procenjuju ko je kakav. Bojkot će samo prikriti mane društva koje mi u celini jesmo, jer čak i nama koji nismo u bojkotu šteti to što neko je u bojkotu i to što neko neće da izađe na izbore govoreći da su uslovi ovakvi ili onakvi. Ne znam da su ikada bili bolji nego što su sada, ali nikad ne da neće biti idealni i uvek ima šta da se popravi. Ali ovo jesu zakoni pod kojima smo mi ranije išli na izbore. I upravo oni koji su u bojkotu su donosili te zakone. Pa kako sad, ta isti zakon im ne valja kad su u opoziciji, a valja im je kad su bili na vlasti. Tu nešto baš nije sasvim u redu. Želim takođe da vas pitam, kako ocenjujete sam rad, naravno, i vašeg ministarstva, a i ministarstva koji su pripadali Socijalističkoj partiji Srbije, osim toga, naravno, i samom gospodinu Ivici Dačiću? Da, pa prvo Ivica. Ivica, ja sam u drugoj stvarno pola života. To vas pitam iz razloga jer je Socijalistička partija Srbije stranka socijaldemokratske orijentacije. Da li je ova vlada koju ste vi pripadali bila socijalno odgovorna? U velikoj meri jeste. Kad vidite sve socijalne mere, bilo je zapravo amplituda. Dobro. Ali su one, mi smo pristali na njih zato što su, smatramo, bile nužne da bi se stabilizovali budžet i u stvari sprečili kolaps i bankrot sopstvene zemlje. I kogod to neće da razume, on je stvarno promašio temu. Mi smo prvi za socijalnu pravdu i davanja i sve ostalo. Dakle, tako smo se i ponašali.
Pravili smo neke greške pa smo i platili cenu na kraju kraja. Ali ovo je bilo sve nužno, zato što je zemlja posle 2000, tamo, ne znam, 11. 12. 13. godine stvarno dovedena u očajno stanje. I morali su da se preduzmu mere, znate ono, sa penzijama i tako dalje. Iza toga, kao što vidite, se ušlo, kada je stabilizovan budžet, u silna davanja, uključujući ovih 100 evra koji neko posmatra ovako, neko posmatra onako. Ali to jesu elementi i naznake jedne bolje socijalne države nego što je ona bila u ovoj krizi. Ne može postojati puna socijalna država u godinama krize. Srbija je u krizama od 90-ih, recimo, pa na ovamo, to je sigurno. Dakle, ova vlada jeste socijalna u onoj meri u kojoj je to bilo moguće. Ja podržavam to, ja sam nekakvo levo krilo, rekao bih, u SPS-u i u našoj zemlji. Naravno, i više sam za te mere, ali kad ja takav kakav jesam i još mnogi ljudi koji pripadaju toj ideološkoj strani se slože sa mnom da je to bilo nužno i da je to bilo dobro i sad se pokazuje da je dobro, onda mislimo da je to bilo u redu. Ali, vreme je da se sa tim snažno nastavi. U meri koji to privreda može da podnese, tu se slažem sa onim ekonomistima koji kažu da, ali do granice dokle privreda to može da podnese, da ne idemo u zaduživanje tog tipa i u demagogiju političku. Znate, pre svake izbore neko davao više nego što je to moglo da se podnese. Ovog puta to nije tako i mislim da će vrlo brzo vreme i vama i meni pokazati da to jeste, čini mi se, dobar put i da nova vlada koja bude osnovna može da zauzme jedan još socijalniji kurs, dakle još jedan korak, da budemo oprezni u tome, ali da bude socijalni. Ako SPS bude činio tu vladu, on će sigurno insistirati na tom. To je glavni stup našeg programa na kraju krajeva. Naše ministarstva su radila odlično, zarad toga što SPS, nema nikakve sumnje, jeste partija koja je u Srbiji kadrovski najbolja. Tu nema nikakve dileme. U smislu kadrovskih kompetentnosti, školovanih ljudi i moram reći, ne manje važno, iskusnih ljudi, jer i mi koji smo sada negde na nekakvim važnim funkcijama smo plod tog temeljnog rada u našoj partiji sa ljudima koji nisu mogli da preskoče ni jednu jedinu stepenicu u svojim karijerama i onih iskusnih koji i tekako još ima u SPS-u, samo ih ne vidite, nisu na funkcijama, koji nas podučavaju i danas šta raditi, šta ne raditi, kako se ponašati. Dakle, SPS je jedna ozbiljna mašina što se tiče kadrova. A iza toga sad šta će biti, dakle, mi mislimo da smo stvarno veoma dobar posao uradili i Ivicu moram da izdvojim, ne zato što je šef stranke, nego zato što je moj drug. I mislim da ovo mesto na kome se nalazi od svih na kojima se ikada nalazio mu najviše odgovara. Dakle, ono kako Ivica vodi spoljnu politiku i kakve rezultate ima, to je zaista fantastično. Ležimo, on je taj empatičan čovek koji se sa svima nekako nađe na nekim talasnim dužinama i čak i kad se ne slažu, on ume da napravi te dobre odnose. I Srbije je to bilo presudno. Ta osovina između predsednika države i njega je očigledno funkcionisala savršeno, tako da su harmonično radili i, kako narod kaže, duvali istu tiku i zato je to dalo rezultate. Samo harmonija, nikakav pojedinac ne može da bude presudan. SPS je kolektivno osvešćena partija. Mi znamo da samo ekipa, tim, može da da rezultat, mi se tako ponašamo, pomažemo jednim drugima. Ne pričamo mnogo o razlikama, kojih ima i tekako. To nikad nećete videti u SPS-u i to nas čini harmoničnim. Zato smo i preživjeli sve one scile i haribde koje smo preživjeli. Zato ćemo sada sigurno u izborima koji dolaze osvojiti značajno više nego što smo osvojili prošli put i bit ćemo stub vlade u kojoj verujem da ćemo biti. Mi stojimo postojano, to je vaš slogan. Da to ne zvuči u 2020. malo romantičarski, da kažem. Zvuči sigurno. A pa šta očekujete od levičarske partije nego da bude romantičarska? Ona mora da bude romantičarska zato što su levičarske partije pune ideala. Ti ideali često nisu ostvarivi, ali gde bi smo i vi došli u svojim životima da nismo imali nekakve ideale, nekakva stremljenja ka nekim lepim stvarima, šta god da mi smatramo lepim? Socijalisti jesu romantični. Socijalisti zaista gledaju u budućnost kao nešto najlepše moguće i da je moguće da se dogodi i mi stvarno gledamo, mi stojimo postojano jer smo izdržali svašta, ne kao partija, nego kao narod. To je u stvari naše identifikovanje sa našim narodom koji u ovih 30, 40, 50 ili par stotina godina, ama šta nismo izdržali, šta nam se sve dogodilo. Ali vi to poistovećujete sa tim. Razume se. A neko će to da poistovećuje sa himnom bivše države. Svako drugačije. A pa niste u krivu, zato što naša ideja jeste bila da se podsjetimo i tog vremena i da kažemo da rodoljublje nije izumrlo. Mi stojimo postojano kao klisurine, proklet bio izdajica svoje domovine. Dobro, da, to je deo koji... To su ta dva, tri stiha na koja se mi u stvari pozivamo. Samo što ove mlade generacije ne znaju.
da je, mi stojimo postojano samo početak ovoga što sam ja sada izgovorio, što ste vi takođe aludirali, i mi na to sad podsjećamo u kampanji, mi izgovaramo to, govoreći da sada imamo neki novi patriotizam, u stvari srpska reč, rodoljublje, i da rodoljublje danas treba da podrazumeva da dobro učimo, da se najbolje moguće ponašamo i da dobro radimo i da imamo puno ideja i da se zemlja najbolje voli na takav način. Dosta više reči, velikih busanja u grudi, a opet neko mora da postoji, poput SPS-a, koji će reći da je to put koji je dobar i da ovim mladim ljudima treba da damo šansu, i to radimo. Evo i na našoj listi imate 30-40% zaista mladih ljudi, ali kompetentnih, sa završenim fakultetima, koji su najbolji studenti na svojim fakultetima i koji znaju, već su pripremljeni šta će da rade. I ne zaboravljajući one naše najstarije, koji su, eto, podneli teret ovih 50 godina, najmanje, našeg razvoja, svih mogućih pametnih stvari koje su radili, ta bivša država koju spominjemo, koja ima puno imala prednosti i neke mane, naravno, ne želimo to da zaboravimo i ne želimo da se osvrnemo kao da se ništa nije dogodilo. Romantizam, zašto da ne? Gospodine Trivan, ja bih vas zamolila da Ivanjičanima uputite poruku, već moramo da privodimo kraju ovaj razgovor, ograničeni smo sa vremenom, izvolite, ukoliko imate neku poruku za Ivanjičane, mikrofon je vaš. Pa ne znam, meni se čini da smo nas dvoje dali sjaset lepih poruka Ivanjičanima. Najvažnije za Ivanjičane je ta ljubav o kojoj smo sad malo pričali, moramo da volimo svoju zemlju i nije važno kojim strankama pripadamo. SPS se trudi da bude, eto, tu gde jeste, izvukao pouke iz grešaka koje je napravio i više o njima ne moram ni da pričam. A evo, ja sam danas tu da bi vam rekao da su vaši Ivanjičani sa mnom radili evo godinu i po dve dana uporno, da bi ja danas došao i da bi vam rekao da, sad ćemo da krenemo da rešimo i to pitanje otpadnih voda i otpada i obale i svega toga što vas muči, za početak ove tri stvari, a kasnije ćemo i dalje da idemo, i da, eto, 21. kada budemo završili to zaokruživanje onih za koje jesmo, dopada mi se što ste u crvenom sakovu, dakle, svako će birati po svome. I kada se zaključi taj 21. onda više prestaje da bude važno ko je zaokružio ovaj ili onaj broj, bitno je da svi u Ivanjici budemo jedno, a ministarstvo će vam pomoći, socijalisti su tu da pomognu i mi uživamo u tome i ne treba puno ni da pričamo, vidjet ćemo se ponovo. U svakom slučaju, veliko vam hvala što ste izdvojili vreme da u okviru vaše posete budete gost naše televizije. Hvala vam najlepše. Hvala vam puno na pozivu i bilo mi je vrlo prijatno da dotaknemo sve ove teme. Poštovani gledaoci, bio je ovo Goran Trivan, ministar zaštite životne sredine. Nadam se da smo samo načeli neka pitanja, pokušali smo da damo odgovore. Moje ime je Mirjana Bratuljević, pozivam vas da ostanete uz program naše televizije. Hvala vam što ste bili sa nama.